Ja sam uvek smatrala da trebam da dojim još. Nikad nisam se pitala da li ću da dojim ili ne. Nekako to je meni bilo sasvim prirodno i smatram da treba svako da proba, da se ne kaje kasnije da li je trebalo ili ne. Izuzetno. Izuzetno je važno. Ja sam 2 godine dojila. Jako je važno, s obzirom da ja moju bebu evo, već 1,5 godina dojim. Tako da, što se tiče zdravlja i što se tiče nekih bolesti, kao preventiva bebina je jako, jako bitno. Veoma je važno, znači to je najvažnije. Pa eto, za zdravlje bebe, da se zbog bakterija, zbog svega, znači da dete bude zdravo. Dojenje to je mnogo zdravo za decata, videći to je pridonesu mnogo podobro za nivniot razvoj i bar do 1 godina je preporačljivo, ako se može, da se doji deteto. I za psihičkoto zdravlje, i za napredokot na deteto, za sve korisno majčinoto mleko. Prema pedijatrima najvažnije, znači majčino mleko je nezamenjivo. Ako nekom smeta da dete trči, onda mu sigurno smeti kad ga majka doji. Ja nemam ništa protiv, jer mi jedemo na ulici, dete nije svesno, ali svesno je da je gladno i da mora da se u tom trenutku nahrani. Pa zašto da ne? Ja smatram da može što malo se pokrije dete. Ako je vreme, ako se našla na mestu gde je dete ogladnilo, onda naravno zašto da ne? Pa ne. Pa, mislim, neke žene to preferiraju, ali ja mislim da ne, ja sam malo druge generacije. Pa evo ja sada dojim, mi smo sada 5. mesec i dojim i sada meni je toliko glupo sada trebam da dojim, ali nemamo mesta, nekako nikada mogu u klupicu, nađem slobodno, počne da vrišti, onda sednem u bilo gde, negde na travicu, negde gde mogu da podojim, ali mislim da pa sad treba, gde šta da radimo, moramo da dojimo negde. I mislim da je to ono što nije glupo. Naravno da, za to sam uvek. Svakako na klupi i na bilo kom mestu je to bebina hrana. I tako da, zašto se stideti? Ako je potrebno, može. Ako dete to mora da se nadoji, nema što tu kada se strami ženat. Smatram da tu nema nikakve sramote i da je to sasvim normalno. Mislite na majčino dojenje ili sa... Pa sve zavisi od deteta, kako je, to mora doktor da prepiše, da li može samo isključivo majčino mleko ili mora neka još dodatna sredstva, veštačko mleko, na primjer, ili tome slično. Isključivo dojenje do 6. meseca, ili da, tako nešto to ide, samo dojim, nema dohrana, nema prehrana, nema ništa to. Pokušali smo jednom sa dohranom, kada smo imali taj neki skok u razvoju, ali nije hteo, odbio je i onda smo samo nastavili dojenje i to je to. Nisam sigurna, ali pretpostavljam da to podrazumeva samo dojenje bez ikakve dohrane dodatne. Samo da vidi na majčino mleko? Isključivo dojenje, pa što znači samo dojenje? Isključivo dojenje je namenjeno za bebe do 6 meseci dok još ne piju vodu i dok se ne hrane nekim nemlečnim proizvodima, tako da je to bitno. Za bebe do 6 meseci isključivo dojenje, jako je zdravo. Znači ništa drugo sem dojenja. Mame definitivno dobijaju podršku nakon porođaja. Prvo dobijaju podršku što se tiče dojenja i uopšte informacije koje su vezane za dojenje dobijaju prvo u domu zdravlja od ginekologa, zatim od patronaža, od pedijatra, prolaze kroz škole roditeljstva i škole za trudnice, gde dobijaju prve informacije koje su vezane za značaj dojenja, za značaj kontakta koža na kožu, za značaj majčinog mleka, za zdravlje novorođenog deteta i odličeta i za zdravlje majke. To su prve informacije koje oni tamo dobijaju i gde se edukuju. Iza toga dolaze na porođaj gde isto tako se dobijaju dalje informacije i podrška što se tiče dojenja. Nakon porođaja stavlja se beba na grudi majke, to se ostvaruje kontakt koža na kožu i prvi podoj u toku 1. sata kada je i najjači refleks sisanja kod bebe. Znači, to je prvi kontakt koji se uspostavlja i to je nešto što je najbolje što možemo da pružimo majci i novorođenom detetu, a to je novorođenom detetu pružate zagrljaj i toplinu majke i praktično prirodnu ishranu koja je najbitnija za njega, odnosno dojenje.
Iza toga, u toku boravka kod nas, beba i mama provode 24 sata zajedno u istom prostoru su. Beba doji na zahtev. Za to vreme su pedijatri, pedijatrijske sestre i akušerske, svi su angažovani oko toga da edukuju majke, da ih motivišu da doje decu i da one steknu samopouzdanje i da to nastave dojenje ne samo dok su u porodilištu, nego i kasnije da doje svoju decu najmanje godinu dana. Za to vreme se one i upoznaju, naravno, od početka praktično, od početka trudnoće pa do izlaska iz porodilišta, one dobiju informacije o značaju majčinog mleka i za bebu i za samu mamu. Znači, ono što je bitno, to je da se prvo uspostavlja taj emocionalni odnos između mame i bebe, da je se beba štiti dojenjem, odnosno prirodnom ishranom od infekcije, od alergija, da su manji je rizik od pojave gojaznosti i od mnogih drugih bolesti koje se kasnije javljaju u životu, od hroničnih bolesti, tako da dojenjem bebi prirodnom ishranom mi praktično ulažemo u budućnost. A za majku isto tako značajno, jer je brži oporavak posle porođaja, manje su krvarenje posle porođaja i mogućnost nastanka anemije, brži gubitak težine, zatim ono što je bitno, manji rizik za pojavu osteoporozi, manji rizik za pojavu malignih bolesti jajnika i dojke. Mame su uvek u strahu. Da li imaju dovoljno mleka? Da li je to mleko dobro za njihovu bebu? Da beba ne bude gladna? I onda se mi trudimo da im objasnimo da je praktično želudac prvog dana veličine trešnje. Da tu može da stane 5 ml mleka. Tako da nije potrebna dohrana. Dovoljan je kolostrum. Znači ono prvo mleko koje praktično predstavlja prvu vakcinu. Koje je bogato svim neophodnim materijama koje je vrlo bitno za imunitet bebe. Dešavaju se naravno dohrane, dešavaju se i situacije da mama je donela odluku da ne doji svoju bebu, tako da naravno tu je neophodna dohrana kod bebe. Nijedna beba neće ostati gladna u porodilištu, ali je naš cilj prvenstveno da mama prvo stavi bebu na dojku, da se praktično ona potrudi više oko toga da nema strah od dojenja i da nema strah od toga da će beba biti gladna. A zvanične podatke koliko smo uspeli u svemu tome imat ćemo kasnije, jer krećemo sa stručnom metodološkim uputstvom gde ćemo beležiti sve, znači podatke koje su vezani za dojenje, odnosno za edukaciju koju sprovodimo i u domu zdravlja, odnosno ono što radi ginekolog, kasnije ono što radi patronaža, pedijatri, kontakt kože na kožu, kod nas prirodna ishrana, koliko smo puta dohranili, da li smo dohranili bebu, znači to ćemo imati kasnije, tek u toku sledeće godine, već i neke podatke koje ćemo istaći, jer je činjenica da za sada samo 12,8% dece je isključivo na prirodno ishrani sa 6 meseci života, a naš cilj je da do 2021. godine bude bar 20% takve dece. S Institutom za javno zdravlje se pokreće inicijativa dojenja na javnom mestu. Mama ne mora da bude zatvorena u četiri zida i ne treba da bude zatvorena. Nemaju sve mame baku i nemaju nekog ko će moći da im pričuva bebu koliko su one u obavezi da završe neki posao. A u ostalom, one mora da izađu iz kuće, treba da se prošetaju, treba da odu sa suprugom ili sa prijateljicama na ručak, zašto ne bi izašla u šetnju neku dužu. Beba ne zna gde se u tom trenutku mama nalazi. Beba ima pravo da jede kad god hoće. Znači, ona će u trenutku kad je gladna da izabere svoje mesto. I mesto i vreme kada će da jede. Znači, šta je naš zadatak? Naš zadatak je da omogućimo majci da doji bebu na javnom mestu, da je ne osuđujemo, da je dozvolimo da ona pozdoji svoje bebu, jer dojenje ne predstavlja samo hranu. Dojenje predstavlja ljubav, dojenje predstavlja emociju i dojenje predstavlja utehu. Rađene su različite ankete, ROSO je pokrenula inicijativu u sklopu podrške programu podrške dojenju i radili su različite istraživanja, Centar za mame mislim da je radio istraživanja, gde 90% žena smatra da nema podršku šire društvene zajednice, podršku javnosti, da su, ja ne znam tačno podatke baš da vam kažem, sve jesam čitala to istraživanje, ali nisam zapamtila sve podatke, ali su neke mame nisu dojile bebu na javnom mestu zato što nisu imali podršku porodice.
Nešto se i to, znači vrlo je bitna podrška supruga i podrška porodice i podrška javnosti, naravno. Dojenje ne predstavlja samo problem mame i nije samo briga majke, to treba da bude društvena odgovornost. Znači, neki mame su dojile, ali su dojile recimo u parku, gde veliki broj njih je dojio u parku, gde se i očekuje da budu mame sa decom. Manji broj njih je dojio na nekom drugom mestu, da je li to bio kafić, restoran ili bilo šta. U Beogradu je pokrenuta inicijativa i postoje veći broj restorana koje na svom ulazu imaju natpis koji piše beba bira gde. Tako da mislim da je vreme da i Niš krene sa tim. Prvo je potrebno da majka već kad dođe na porođaj ima neku sliku o tome šta ona želi, da ima neku svoju odluku da li ona želi da doji bebu. Podrška koju pružaju sestre je maksimalna i podrška koju pružaju lekari, bez obzira da li su to akušerske sestre, babice ili su to pedijatrijske sestre. Sigurno da mogu da se uključe i druge organizacije u sve. To je sigurno da postoji još organizacije koje su i prijatelj beba ili već ne znam kako se sve zovu po gradu, ali ono što je bitno da te majke i kasnije komuniciraju, da one imaju kontakte kasnije, da jedna drugoj mogu da prenesu iskustva, ali koja su vezana za dojenje. Da mama ne dobije informacije sa interneta i da ne dobije informacije iz različite okoline, da li će to neka žena iz susedstva ili će to neka tetka, baka, bilo koja da priča, tu ćete dobiti različite informacije. Ono što je najbitnije je da dobije informacije od zdravstvenih radnika, u najveće se sprovode aktivnosti na edukaciju zdravstvenih radnika. Prvenstveno je struka i Ministarstvo zdravlja su prepoznali problem malog broja dojene dece u Srbiji. Iza toga je napravljen nacionalni program podrške dojenju porodičnoj razvojne nezi novorođenčeta koji je Vlada Republike Srbije usvojila 2018. godine. Iza toga se krenulo sa edukacijom zdravstvenih radnika na svim nivoima zdravstvene zaštite, a sve sa ciljem da oni edukuju majke, da ih motivišu, da one imaju samopouzdanje i naravno uz podršku porodice, uz podršku supruga da nastave za dojenje. Za sada Banku mleka ima Kragujevac, ima Niš, ima Novi, ima, pardon, od početka samo. Banku mleka ima Institut za neonatologiju u Beogradu, ima Kragujevac i Novi Sad. Za Niš je to isto vrlo značajno i potrebno, ali za sada ja ne mogu da vam kažem tačne podatke kada će to i da li će biti. Definitivno, ali potreba za tim definitivno postoji. Jer ono što je cilj i podrške dojenju nije dojenje samo zdrave bebe, znači one bebe koja ima dobru adaptaciju kada se rodi, nego i prevremeno rođene dece. I naš cilj je da praktično sakupimo svaki mililitar majčinog mleka kako bi hranili njenu bebu i to i radimo na ginekologiji, jer tu bebe, one koje ostaju kod nas, tu su i mame i one se izmlazaju praktično i daju mleko za svoju bebu. 24 sata mogu mame da daju mleko, možda neki period u 2 sata noću, recimo, kada je ona umorna, onda je ostavite da malo odspava. Ali sve carski rezovi nema potrebe da daju mleko. Samo ukoliko se beba nalazi u inkubatoru, ukoliko ima neki problem, inače bebe dolaze kod majke da mame doje isto, iako su se porodile carskim rezom. I tu je isto vrlo bitno. Vi ne možete da ostvarite kontakt koža na kožu sa majkom koja se porodila carskim rezom odmah u tom trenutku, ali par sati već posle toga mi donosimo bebu i stavimo majci na grudi. Tako da taj kontakt jeste malo zakasnili, ali je isto vrlo bitan. I ono što je najbitnije isto, očevi mogu da prisustuju u porođaju i ono što jeste bitno i što je potreba dalje i pomoć koju će oni pružati majkama i to je da oni stave bebu kontakt na kožu da naprave. Je li povećan broj očeva u Nišu koji želi da prisustuju u porođaju? Pa javljaju se, ali ne u nešto velikom broju. Kako Institut za javno zdravlje Niš može da poveća broj dojenih beba u Nišu i da pruži mamama podršku? Pa ne može direktno, ali može indirektno kroz organizovanje manifestacija ili aktivnosti kao što je ova današnja. To je okrugli sto koji smo posvetili podršci isključivom dojenju, odnosno podršci mamama da doje decu i na javnim mestima. A obzirom da imamo priču nataliteta koja nam stoji kao jedna važna priča, svaka podrška mamama koje su odlučile na rađenje dece jeste važna i u ovom smislu mi smo danas organizovali sve kolege koje su u ovoj priči važni, koleginice koje su važne u ovoj priči, da
pokrenemo temu i da malo zapitamo svi jedne druge da li smo dovoljno dobra podrška mamama kada je u pitanju dojenja na javnim mjestima. Pitanje koje sam postavila vašoj koleginici, evo zvanično institutu, da li institut planira da pokrene neku akciju što se tiče banke mleka u Nišu? Ima je Novi Sad, ima je Kragujevac, ima je Beograd, ništa nema. Pa to institut neće moći da uradi, to nije naš zadatak, ali svakako u okviru zdravstvenog sistema postoje oni koji će moći da pokrenu tu priču. Tako da naša zadatak instituta jeste da koordinišemo ovakve aktivnosti i da popularizujemo jednostavno ovakvu temu i pitanju javnosti, što i činimo ovoga puta.